To je, mogu slobodno da kažem, najprepoznatljiviji brend u domenu organizacije gastronomskih večeri hotela Galerija, tako da ovo je još jedan poziv svima koji vole mediteranske specijalitete, mediteransku atmosferu i mediteransku, da kažem, generalnu atmosferu koju mi pravimo u Balskoj dvorani. Kao što sam rekao, početak je u 20 časova, mesta je ostalo još malo, tako da ovo je verovatno poslednji poziv onima koji žele da nas se priključe. Mi se generalno trudimo da svaki put kad organizujemo mediteransku večer uvek neke novine unesemo u, da kažem, samu ponudu mediteranske večeri, tako da će sutra i na švedskom stolu, što se tiče hrane koja je, da kažem, glavni motiv dolaska na mediteransku večer, biti neke inovacije.